Zadan smo se upoznali i uzeli. Znači, sve to nekako se desilo. Sve, on je došao, ja sam rodom iz Rašljana, on je došao dol na Jurijevo. I upoznamo se, stanimo jednom, hoćeš, nećeš, hajde. Na večer pođem, ja braća me vrati i otac. I sad, kroz vodoma... U Majevići, su oni mene stigli s konjima. U Majevići. Čovjek, ljudi stigoše i izvadiš i ljudi nužave. Jo, jo. Ljudi, Boga mi vratiše me. Znaš šta, kogod kaže, ne znam, može bez veze izmišljati. Drugo je možda rekne, ne tuku se i ne suju jedno drugo im se, a da se nikad ne sadimo, ja mi bolj ljudi moji, makar ću u sebi šapćat nešta. Pa kad me naljuti, ma tam iđem i u sebi ćem da Bog da pocrkali i svašta riječ, ja, kad me uja ufati svako. Pa ja, on je mjeran, stvarno je bio mjeran, ali ima on, znaš, kaže, ne boj se ti kakno kaže seta koji laje nego koji šuti. On je uvijek ispod mukli, on je bio materi mi, ja govorim onako kako jest. A da je bio mojim života, ja joj ne bi nikad živjeli. Sad sam ovog klupa, sad ova da me napali kako me bilo u životu sa mnom. A kako se da se rekne, pa gdje si gdje? Evo mene, gdje ste vi? Pa devo, to će ljudi da pitne čičar. Ne znam, mi rekla im za pitanje. Rekla sam. Lijep pozdrav, dragi gledalci. Ja mislim došli kod naše Đulke. Evo sada je tu i njen suprug. On je prošli put bio opravdano odsutan. Doduše, rekla si mu da se mora biti pametan. Jo, pa prije vas ja sam njemu zaprijetila. Jesi li? Jo. To je bilo u ćošku, pola sata, diktiranje. Evo, rekao ja, prošli put nam nisi bio tu. Opravdano si bio odsutan. Duše, ja kažeš, gledao si emisiju. Jesam. Jesam gledao. Jesi se ibretio? Znaš da jesam. Hudo muško. Ja, hudo, jedna majka, ne do Bog nikome biti. Ali eto, šta ćeš moći. Inače, kako ste mi, šta radite? Dobro smo, hvala Bogu. Sezona. Rodi se, svašta. Sezona je aktivna. Ja. Stvari sad je zima, ide, sad će malo odmora biti, jel' da? U neke, Boga, imao mi sezone duhana. Još bar 20 dana. Ima, znači, još. Ima, radi se punom parom. Znaš kako godina i nama bila sušna, pa tek sad tu se zrijeva. Glavnom ima čovjek, dosta je posio, malo neka je. Jel' da? Neka je neka posla, Boga mi. Đulka prošla, čini mi se gotovo godinu kako su mi pričali. Ima, više od godine. Više od godine. Šta je zdešavalo? Evo, suprug je se duše vratio, ali tu je kod kuće. Moram sam zaprijetila me, viče, obavezno da budiš, da ja. Sjediš. I jutro sam ja rekao da ja u Srebrenik imam posla. Ne može. Nemoj rekao da te sanja. Znači, ovaj put morao nam i ovdje. Natjera u ćošak, viče, sjedaj, govori nemoj da bi mako. I ti? I on je poslušao. Ja moram poslušao, šta ćeš. Duše, onda je bilo, čini mi se, riječi da snimamo sa... Oboma, što bi se rekao, nekako vrijeme nismo uskladili, pa... Pa sve je nešto osuta, sve je to on bo namjerno izbjegao možda. Ne, ne. On to nakon... Poslovi pričati, mora se raditi. Razumiješ, penzija, jesam u penziji, ali moraš ti raditi dodatne poslove, mala je penzija. Ne mreš ti živiti od toga. Znači, mora biti dopune. Mora dopune, pa... Radili smo privatno i eto sad pričam o Hrvatsku i šumu sam sjeku i radio. Evo sad smo brali šljive, brali jabuke, kruške, eto sad prešli na duhan, beremo duhan, moraš dopuniti se, ne mere, penzija mala, ne mere biti. Imao. Redovno je, ono što ima redovno je dobro. Ono što se dodatno zaradi. Ja, dobro što došlo. Što dodatno dobro došlo. Dobro došlo, hvala Bogu. Ja. Ma naviklo je se radit, baš ne. Znaš kako, mi ne bi ovi mogli ni ležat. Imao mi tog sina tamo, on moli nas, nemojte raditi, ja ću vama vrijednosti penzije davati. Ali ne možeš ti, ne možeš, on je čovjek u godini dana imao dvije operacije. On kaže, vi kad bi mene sad natjerali da joj leži mjesec dana. Ja bi umro za mjesec. Naučilo se jer, raditi džabu. Ja, i onda razmišljao bi ti, znaš, i o bolesti i o svime bi ti razmišljao. Kažu, dobro je on. Koliko je dobro. Znaš, ipak srce je srce, znaš, ja. Super, a... Svi kažu ovako i u Srebrniku, ko me vidi, i moji drugovi prijatelji, svi jarani, i uvijek kao što ti dobro izgledaš. A niko ne zna šta je sa mnom.
Razumiješ, niko ne zna da sam invalid prvi kategoriji. I opet ide. Znači, 100% invalid. Da, vidiš. I opet kičmu i srce, kičma je sva u patantima, u šipkama, kako mi zovemo seljački, u šipkama. Od nado na vrh, srce valjeno nastupe, risano. Pa ti vidi sve kako od meni. Ali se nisam predao. Vem reći, šta je sa srca bilo? Pa rodili su valvulu, oni zovu valvula, naše opet, a mi kažemo zalizak. Aha. Znaš, jer nije ispumpavao, jedan je ta valvula je dobro bila upumpavala krv, ali drugu nije ispumpavala i samo je pumpalo srce, zna. I doktor kao Tabaković, kad je mene pregledao, kaže ima života 30 dana ili sutra operacija. Ti joj kaže, pa umru sutra, umru za 30 dana, meni sve jedno, na stolu sam, baš sam. Nije, kad je 90% nije niko umro na stolu, pa valjda kad neće niti i tako da sam prestao odmah na operaciju, odmah po otpise. Mada sam i dobrovoljni davalac krvi bio. Znači dok nisam to se izdešavalo. Kaže, treba ti, znaš, krv da se pripremi. Rekao, sad ću joj ovi ženi, ali rekao, ja sam dobrovoljni davalac krvi, imam karticu. Kaj nemamo tvoje krvne grupe na stanju, ja sam A negativna. Nemam kaj na stanju, mora se naći. Ja sam nju javio, ona je sutri dan je to odmah bilo, krv je stigla, ali ja sam već operisan, razumiš, oni su morali imati. I tako, eto, dobro je. Teško je bilo, znaš, naći tu krvnu grupu, mada je dijete mu rekao, jer oni tamo u Zavidovića, ljudi su malo se ljudi odazivali. Ima, malo ti krvne krvna grupa. Ja. Ja. A najgore je bilo, znaš, tada je bilo korona. Onda niko nije mogao ni ući, niti je njega... Ja, bila je baš situacija znaš, da bi sačuvao. Stvarno je bila situacija teška, nismo mi njega mogli vidjeti, nazovemo mi na telefon, jer on je ovi 24 sata, njega su morali držati pod tom narkozom da ga ne bude. Njega su kao danas perisali, sutri dan ga tek budili ujutro. I sin će nazvat tam, goru bolnicu, kaže evo ga se budi sad na aparatima prema tim parametrima, sve je dobro, kaže. I hvala Bogu, stvarno za pola sata on zove. Njemu je dobro. I evo ga, hvala Bogu. Koliko je prošlo vremena? Pa ima tri... Aha, eto, tri godine. Ja. A 4 godine kako je kičmu perisao. Pa isto, u istoj godini. Samo sam ovo što sam kičmu perisao, kad sam upao sa skele svoje polomio, znači 19.2. To je bilo u firmi Wortmann Metal, jedna od najboljih do sad firmi. Kod njih sam radio. Osiguran bio normalno, 6 godina sam radio, znaš, kao varioc. I pao sam sa skele, slomio kičmu. U Banja Luci sam bio na terenu, međutim nisam stio tam da pristanem, da oni me vozi. Njihov sanitet, mene trebao helikopterski ida sa kroja, ja sam sam sišao s dizalicom u auto i tu me vozaš do ovu kutuzla. I odmah je tu. Trebala odmah biti operacija taj dan, ali u vezi, ta su mi otkrili boli srca. Nikad doktoru nisam išao, nikad karton svoj nisam imao otvoren. Tam, jednostavno, nisam osjećao potrebu. Ja, nisam, bio sam zdrav. Da, ide, znači, radio sam, kažem ti, kako sam postao na svijet, napunio onu školu, završio srednju školu, sam u Velenju, Sloveniji bio. Posle, to je rudarska škola, znači, odmah sam u rudnik otišao, radio u rudniku, posle rudnika, ono, zarati. Tako da sam bio ostao u profesionalnoj vojsci i tu nas godinu dana držali. Ko nema više stručne spreme, hajmo kući. Izgubim posao na rudniku jer sam bio ostao u profesionalnoj vojsci. I onda, haj privatno, po šumarijama. Znači tu sam i tu sam radio, znači 14 godina. Po Srbiji, po Hrvatskoj, po svugdje. Meni sam se svakako snalazio da proživiš, da bi djecu izvao jer... Ja, jer najkritičnije su godine bile kad je rat uhvatio. Šta je on imao ovi 24 godine, 25. Pa, godinu. Onda otišao u elitnu jedinicu, bori se vamo, da li će se vratiti živ pomjesti za ono bivu. Djeca su ti bila ko što oni rekao, ko pačići. Ma nema šta se nije radilo da bi im izvao na salomet, ko što oni rekao i bogani. Ali eto, hvala Bogu. Sve je dobro, samo sada daje zdravlja, ono sve ljudi moji, sve je prolazno, sve je materijalno, manje više, to je sve nevažno. Ja kad pogledam svoju djecu, ja se saberio na unuče, ma ja najbogatija na svijetu, bo šta će mi šta.
A ništa dođu redovno, je li tako? Ma redovno, obavezno. Dođu. Kad oni ne mogu, onda smo mi tamo. E, ima. Odemo s ovim i onda smo ovdje. Ali čuješ ti njega, onda smo mi tamo. On ima jednog unuka, kaže više ga volim, nek sve zajedno. Imam, ja. Nego sve zajedno, on ima sina. Jer ja kad sam se perisao i tu mi je bio bolnički krevet i on je bio sa mnom na krevetu. Sa mnom se, znači, i od ranije bio malehan i on je sa mnom sve i on mene još ni djede nije viknuo. Sve kralju moj. I ostalo tako. I on njega i ja. I evo i danas dan, pošao je i u prvi razred ove godine. Išli smo ja žena tamo da ga ispratim u Sloveniji, u školu ga otpratili. I on sam viče kralj. Ali mu je bio rođendan 31. augusta. Aha. A krenuo je drugog odmah u prvi razred školi. I ma morao djeda ode tamo da bi on njega ispratio, da bude na rođendanu. I on jako, a stvarno je pametan. Pametan je, njemu nema da ti njega pitaš 2 plus 2 ili 3 plus 3. To je za njega ništa. Ti njemu zadaj zadatak 1000 i nešto, sa 2 nešto on će uraditi. Toliko je on pametan. Engleski bi fanje. Pitali u vrtiću sina, šta vi ovoliko radite, što ga forsirate da on toliko zna. To njega zanima, ljudi moji, sve i... Kad je otišao na upis, upisao se u prvi razred, kaže, neće više u vrtić, hoće u školu. On je to odjednom znao, shvatio ja, on bi odjednom da preskoče. Ali imamo mi njih šestara, svi se ba voli, svi se voli. Daleko od toga da ti ne voliš, ja. unuče, ali... Ja. Ali on tačno kaže, ja odvojio mi, on njega voli više neki svoju djecu. Oni se i ne ljute. Ne ljute se, pa znaju oni. Pa znaju oni. Meni je sve jedno. I on kad dođe kući, ima sestru stariju, on kaže nju, ja. Ne znam, dobro znao što izgovori da rekne Ajla. Ajva, tvoj je Kaj, ovi, tvoj je Neno, a moj je Kaju. Ko bi javi da podijeli Neno i djeda od jednu. Rekao, samo vi djete. Neće s njima spavati. On ovdje sa njim spava, ona je sa mnom. Obavezno, on, roditelji su tamo. On neće od njega, on toliko, ali on djed obolje za njim. Tačno, ne, toliko šta, da, to je tako zanimljivo. Ja, zanimljivo. Zanimljivo je, stvarno. Znaš kako, nisi imao ti kad... posvjetiti vremena svoju djecu. To je djeci. Ono što kažu kad prođe vrijeme, ne posvjetiš se djeci kao na ne imaš vremena. Ja. Ti se borio... Boriš se da radiš da svoju djecu usmjeriš. I nemaš ti vremena se sa njim sad igrati. Ko što sad imam vremena s unučadima. Bilo koji unuče, nebitno, sva se voli, daleko od toga. Ali ne, on mi je posebno. Posebno nešto, posebno. Eto, baš kad sam ja operisao, on je u mene na krevetu bio. Zajedno smo na krevetu i on ležali. I on neće od mene. Djeca igraju se tamo, a ne on sa mnom i čekaju šta treba, tu je. I hvala Bogu, znaš šta, zadovoljni sa svojim životom, sa svojom djecom. Djeca su nam dobra, nema govora. Uvijek su nas slušala, zlatna bila. Hvala Bogu, drago. Nema ništa bolji u životu, ništa da su djeca kako treba da... Ali mi smo njima, nema tu govora. Onako, gledaš ovi, nikad nismo nešto da ja dijete utiče na njegov život nešto. Hvala Bogu, samo kad vidim da ide naprijed, to je meni puno srce. Razumiš? Ma imam solidno. Dobru snagu. Ima dobru snagu. Pa joj, što jes. Imam dobru snagu, znači i ona je sa sinom u dogovoru, su u sklopu su i tu, znači nema greške, nema pometnji. Njih dvoje dobro živi, dobro na jedno i drugo rade, dogovaraju se i ovako ćemo onako i joj, hvala Bogu, vidi se. Koji vas dvoje što se dogovara? Isto i nas dvoje. Pa jo. Da se nismo dogovarali, ne bi ovako nešto bilo. Jest. Ja ne bi 37 godina, moramo se malo šaliti. Niste se nikad poslađali za 37 godina. A ja, hej! Jedna dva miliona. Znam ja što ja ovo rekao. Jedna dva miliona. Stvari, morao sam kolegu da citiram. Znaš šta, kogod kaži, ne znam, može bez veze izmišljati. Ima, drugo je možda rekni, ne tuku se i ne suju jedno drugom se, a da se nikad ne sadimo, ja mi bo ljudi moji, makar ću u sebi šapćat nešto. Pa kad me naljuti, ma tam iđem i u sebi ćem da Bog da pocrkali i svašta riječ, ja, kad me uja ufati svako. Pa ja, on je mjeran, stvarno je bio mjeran, ali ima on, znaš, kaže, ne boj se ti kako kažu seta koji laje nego koji šuti. On je uvijek ispod muklju, on je bio materi mi, ja govorim onako kako jes. A da je bio mojem živaca, ja joj ne bi nikad živjeli. Dobro, kako sam ja sad shvatio, tu je neko je bio voda, neko vatra. Ja brojim. Umra neko biti. Ja sam bio voda, ja sam uroga, vas požar. Ja on izađe. Ja pucam od mjesta. Ona sad i doma se svađao se i ja ostao mene za 5 minuta, opet kako se ništa nije da. Ali sve to život, razumiješ, ja se i oni su ne znali.
Znali smo se mi ovako malo nešto. Zadan smo se upoznali i uzeli. Znači sve to nekako se desilo. Sve, on je došao, ja sam rodom iz Rašljana, on je došao do Majurijevo. I upoznamo se, stanimo jednom, hoćeš, nećeš, hajde. Na večer pođem, ja braća me vrati, otac. I sad, kroz vodom... U Pumajevići su oni mene stigli s konjima. U Pumajevići. Čovjek, ljudi stigoše i izvadiše ljudi nužave. Jo. Ljudi moji, Boga mi vratiše me. Kaže, ovi njima lijepo, znaš, neće on s njima ništa, nego viče, brate, u mene ovi, doći ja sutra opet. Dođe on drugi dan. Ja drugi dan, ponovo. Ušli su oni u kuću, ne da otac progovorit, neće završeno znači, priča. Znači, besa, gotovo. Besa. Ja, poveo sam ja onda, rišta nas piši. Ostali su oni, mi smo se dogovorili sad, kad ću ja izać, napravim se ja tu večer, boli mene stomak, ljudi moji, da ja već im povraćam. Otac meni vjeruje, a nije mi ništa. Viče na meni, Allah rahmetile, hej, duša draga, viče, iđi čeri skuhaj riži, napisao ni vodi. Ja sam skuhala, pijem vodu, ma nije meni ništa. Samo da ja izađem, zašto prije, ja sam napali. Samo što smo mi ovako preko puta u jednu šumu, viče on mene. I ovo je, ne valjo rijeka, šta mati tvoja, znao je onda sam je otišla. 3 mjeseca oni se meni neće pomijeti, ljuti se, ne murote, baš me briga, ono mlada, luda, pa ajde brigate. Jesi bila punoljetna? Ma kako punoljetna, pa džiti, 16 godina punoljetna. Nisam, napunila sam 18 godina i rodila sam onu curicu svoju stariju. Znaš kako, život je bio... Stani gdje si, znam, ja sam te prošli put pohvalio da kad si spomenula da imaš toliko djecu i unuča, ja sam se zaibretio. Znao ste mi ono... Imamo šćerku, 36 godina. 36. Imamo sina, sad ćemo 32 godine, ona jedna ima 22 godine, najmlađa, Medina, to je najmlađa curica. Znaš, imam puno razlike djeci. A imamo unuka, sad će nam u martu 18 godina. Eto, puno djeta, znači da još malo pa ne ženi. Ja, još malo, ako Bog da, pa da Nina zapamti da ga oženi. Ja, zapamći da ako Bog da sigurno. Ja, ako Bog da, ovi... Ako Bog dadne zdravlje, vaku. Ako Bog da hoće. I sad kad reknu, znaš... Jer sad sam i rodili generalku. I kičme i motora, znači... Sve je popravljeno, sad i rano. Servis odrođen, jedan sad Bog dadne rekne, haj sad dalje, da nastavi. I šta bi na kraju? 3 mjeseca, koliko rekli? Ja, 3 mjeseca se nisu, ma neće da čuju, on ima briga mene, sam mislim, baba, ne morate svi nijeti. Pomjerši se, mati je, znaš, nije mati mogla više, vidite, ja hoću s djetom da se pomjerim. I sad kad reknu ovi... Joj, kaže, svadba bude, nemoj tako to, gdje onako je režim, a ja nisam nikakve imala, pa evo živim tolike godine. Pa obikuše nisam imala, daj da tam njegovi zlika, jedan čovjek mi bio obikuša. Pa kad je život, život je, živi se. Da, kad je nekako to sve sudbina. Pa, ma sudbina je to, razumiš, to, da. Kažem ti, ja sam njega malo znala, sestra mi bila u Lujkama, ovi, udata, i oni su dolazili dolu Rašljane na igranku, bila je dolu igranka dobra, oni nisu na jevicu dužbi. Još je, navrote se oni u mene, otcu pije, on s njima, iznesi mi djeci rakije, viče oni mene, hajde na igranku, imao momka za tebe, ma kaki, rekao, nije to, Boga mi to tako bi, tu sudbina tako odredi sve, ali eto, nikad se u životu ne bi kajao. Nekako upoznaste se i odmah, hajmo, za jedan, ja, za jedan don, zamisli tu. Pa to je bilo... Čekaj, jesi ti imao na umu da... Nisam, znaš kako je bilo... Da tako baš bude. Imam ja Rahmetli Amidića, mlađi, on je stariji u stvari bio 2 godine od mene. I on je bio oženjen. Ja i on i njegova žena odimo na tu Jurijevo doli, sjedili ovako. Stvarno bilo u Rašljari. Da sam ja ono, pilo se, rakija, hajdi pivo, ko šta pio. Mi smo uzeli malo pečenja i uzeli to pivo i sjeli ovako na jednoj međi, a tu je sad muz dole. Sad smo i malo popili, da, nije to puno, malo, ajde, dobro. Jezbo, čim sam se ja njemu učinio, ja. To toliko nešto moćno. Ja njemu kažem te o metara, Metlije, Amirišta. A sutra dan je nije promijenio mišljenje. Ne, ja njemu kažem, rekao, amo se okladit, pogajbu piva, prva cura koja najde, mostam da će oženiti. Sam bila ja. Zna, više nemoguće, rekao, dobro, sad ću... Vidiš ti, to se meni svjetlo. I ona, ma nije svjetlo, to je bilo takva šala, malo šale, i ona je stvarno naišla mosta. Mi ja sam pri nju namus, iđem sa te međe i namus, i tad je bilo zdravo za zdravo, nije ko sad. Ja. Razumiš. Upoznavamo se, stali, Ramazan je bio, i hoćeš se udat, hoće. Ona ja. Onako i stopa. Ja. Stopa, ja. Just. I sad viče, ali ne mogu ja dok ne napravim juftar. Juftar bio Ramazan. Znaš, Ramazan ja, bio. Ja moram Curijeva kuću čekat ću ja, znam. I ona je sad napravila ocu i materi
ona je izmakla joj za ruku i uz Majvicu. I u po Majvici oni su nas stigli, oni su dole bilo kod baraka, jedan čuvar, tu su bile ovi šumarija. Aha, vjerovatno je njem neko javio da ti ode. Pa došli u kuću, bili, oni bio ovdje rođak mi i on je rahmetli Mujo Smajlović iz Lika, to je opet mu bađi otac. On je bio, znači, dolu toga sjedio i viče, znao me, a kud je ona otišla. Ona otišla kao za mene, otišla na brde, jer sam i vidio kaj je na mostu dao. I oni su za mnom, gori, stignu oni mene u Majevicu s konjima, izvaši ruku. A mozli ste, izvini, pješke? Pješke smo mi, za, ja i ona za ruku, i, pa nije se imala vozila, nije to bilo ko sam. Ma koga poderala noge i... Kako 86. godine, 88. I opak je izgubila, nije bila. I mi smo gore, oni upao Majevici, na upu šuma, eto, stigoši, hup, hup, pio se hup, ni šta, šta znam ko je, noć je tu. Oni, on je braća, hajde. Brati, oni nju rekao, oj brate, eto mene sutra opet po nju. Samo ako ti hoćeš, viče, ja hoću, eto mene opet. I tako život. I bilo. Dok su živjeli, ja sam sutri dan odem, dajđu zapitam, pitam te rođake mu, ine dva bađu u sebe, njegovog brata i ojato, i on je rahmetli Juka, pogide s kolima. Hoste li sa mnom? Hoćemo. Jo, hajmo. Jo, krenimo dolu, u mene otac i on. I ja ću s vama, Mujo, i ja ću s vama i mi dolu. I odošli oni u kuću, sad u njih otac rahmetli, viči, ja i bađa ne prilazimo ćupriju. A ovi svi bujnu u kući. Ovi mogu. Ja, ovi mogu, oni... Oni su otišli na dogovor, dogovaraju se oni tamne. Nema njiha, iziđeš viče, ne daj. A viče sad taj rahmetli Juka da će ga. Iziće ona onajka, rekla meni. Čekam i opet mrak. Upal se vanjska i ugase, istam Juka preko mosta. Ona preko mosta mi za ruku i opet u šumu. Pješi smo, došli smo čitavu ovde. Noć smo. Čitavu noć, ne vidiš. Nema baterija, nemaš ti mobitela, nije bilo da ti svijetliš i ovo ono, da zoveš nekoga. Krošu me vrljali, jer znali smo ako odemo cestom, da će nas opet goniti, ti ko što jesu. Opet su oni na... Opet su čuli, znaš, prođe otac i vrati se. Mi smo sjedli u šumi, u kanalu, sjedli, oni opet s konjima prođeš i gore su oni do baraka, ti došli, pitao toga čuvara, su prošli nisu. Oni se vratili, viće, odšli su prema Maloči. E, pošto on rekao što odrši prema Mači i oni do, mi smo da preko Majevici, ali noć, i do smo ujutru ovdje, u mene je rahmetli mati ustala na ručak, eto. Ujutru znači, da zaposti. Sehu, da zaposti. Ja, ba, ona već je hudala čitav noć. Čitav noć, ali ona znala da je snaha dolazi. Ma ne zna, niko ne zna. Oni su ostavili otac njegov i taj prijatelj, njih ostavi i reknu, mi onda smo kući, a vas ako ljudi pobili po leševe, ne dolazi. Nećemo kaj ni po leševe dući, oni su znali, znaš, moji su bili malo oni, i ba, a bez vezi, posle njima bilo čitav život dok su oni bili živi, haj braća su mi mlada i... I non stop sam kako to ono... Oni, uvijek su oni spominjali, njima je bilo žao. Što kažu, žargonskim jezikom pripovijedali. Ja, bilo im žao, viči šta smo, znaš, nismo to trebali, mada su oca poslušali. Otac bio malo poljut, ono, vuk, ono, prijašnji, znaš. Otac mi je dobar bio, stvarno svjetski čovjek bio, ali je... To prije bilo, kaže, idi, otmi... Tuci se sa svatoma, to je njega ama povuklo, šta ga je povuklo, šta ja znam, ali nije meni opet mogu vedat. Pa ja, ja sam njega opet malo prevarila, je to ba godine života pruđeš i... Ali opet su najmanji, ono šta ja znam, imali brige sa mnom. Ono došla, to hvala Bogu, ja. To se udala, što kažu. Ja, živjela život. Kad su kasnije skontali, udala se, hajde nismo loša familija, porodica moja, radio sam. Bio sam zaposlen u rudniku, normalno. Da, nisi što kažu, grlo mu jako... Nisam ja, da sam sad neki bio propalitet ili ovo ono, da su imali i brigu. I znali su gdje je došla da sam dobro, ajdi, otac da radio, otac, znaš, brat saznao, radili. Njemu neko dojavio kako on imao i dijete ja, i ženu, znaš, pa sam ja to otišla, ja. Pa ja. I to je ocu sinulo, ja i o dijete, ba 16 godina. Ba ko, kao svaki roditelj, ja bi se sad, znaš, vratim se ja u to vrijeme. Da je meni to tako i ja bi možda postupila. A meni je više ovako fascinantno kad si mi rekla kad te je pitao da se ono, udaraš ti su od jedan put, hoću. Ma nije to bilo od jedan put, a bili smo jedan sad, dva sad. Pa dobro, sad. A ne, mislim, to je... Ja, ja! Ja, jednu! Ma ja sam ja njega znala, znaš. Sad vremena to. Ovi, nije da se ja falim, znaš, mola sam ja tu momoka i sela i osvakle i svako im... Ali eto, to je, dođe to ljudi. Šta te je privuklo?
Ne znam sve. Možeš se sjetiti. Sve. Ne znam sve. Stvarno, on je, da je on ko ja, ne bi ja i on mogli živjeti. Ja sam huje malo veći, on je mjerniji malo. On uvijek je gledao, ali nije me životni mozi, ja morala sam, imam huju. Tako sam, ja sam dobra dušu biti dala svoju, a baš kad me neko digne, onda sam stvarno kako ne treba. I djeca su se mene bojala. Ja sam djecu stvarno ja odgledala sama. Ja njekad reklim, kao živo, jesu mi djeca pametna, rekao, zahvaljujući meni koji je to odgojio, ja se šalim, znaš. Zuši, on je morao raditi. On je morao raditi, on je se snalazio, donosio, ja sam vam s djecom, ba. Posi, kravu drži, svakako, samo da bi mi ti život izgurali, da bi mi tu djecu izveli na slomet. Ali, hvala Bogu, i djeca su nas slušala i sad, pa su nama djeca dobra, ja kažem na tu Bog da duđi imamo mi njih, nam ne bi ništa kod njih falilo. Eto, sad nam spomenu tu svoju snahu, ja tu snahu imam. Mi se nazovemo, ona mene nazove, mi se više ispričamo nego što sa sinom. Razumiš, stvarno nikad nije. I ona je dijete došla, sin se oženi 20. godini, ona 19 godina. Tu nam je sela bila. Vjeruj, nikad ta žena nama nije riječi, rekao, nismo ni mi nju. Nisam i miješamo njihov život, Bože sačuvaj, čuješ ti njekada ku svakog. Nešto malo zagalomi, sve tu, ništa, tu. Ljudi moji. Ali eno im hvala dragom Allahu, živi, ko što oni rekao, 100 života. Nije, meni, što mene slušaju. Ovi, znaš šta, nije ono bogatstvo nešta, važan je život, ljudi moji. Sve ja, ovo, ovo je materijalno, sve je to prolazno, ljudi moji, daje bi zadovoljni duši, onako da si ti kako treba i sve. Ja kažem sa njim, hvala drogom, ali ono, nikad nisam, nikad, ovi, da sam, da mi zabronio neku da izađem, da nešto, ja sam i ja rodila. I nismo nikad se nismo tukli, nikad nismo jedno drugom rekla, ako rekni da se nije svadio, laže i ba. Pa ja se s dijetom svadim da se nisi svadi s njim. Pa kažem ti da tu... Makar kaže, kako kažem, makar ću u sebi. Ma u sebi ja, tamo drobim ja popolju. Da mi bude lakše. Najđe ko onaj viče šta ona sama priča. A ja tamburam svašta, pa ljudi moji šta vam je nekako bola. Nekako čovjek se najslađe sam ja, sa sobom ispričao. Ma najslađe znači, sam sa sobom. Iz iskustva, ma ja ba. Hvala vama, znaš kako, drago mi je što sam i njega upoznao, Duša, ti se znamo već. Ja, samo se mi. Podosta, što bi se reklo vremena. Ja, hvala Bogu. Dobro je što i onda smo se lijepo ispričali, eto. Eto, sad ste. Danas smo napravili i popravni. Ja i popravni, ja. Je upoznali i mene. Drago mi je. Dobro ako Bog da još 100 godina živi, pa da još kamara priča. Zdravi rahat, što kažu. Tu je najvažnije. Evo, ako ćete iskoristiti priliku da pozdravite, posalamite koga želite. Ma posalamljujem narod, sav narod širom svijeta, to je sve. Svako ko me zna. Sloveniju tamo i... Ma Sloveniju posebno, djeca. Kralja najposebnije. I moj Ajla tam ima kralja, moj sin najdraži na svijetu. Ima ja, djecu, komšije, svi smo dobri, sav narod, dobar, svoje curice, svoje zetove, svoje unučade, ovaj imam unuka svog što je sa mnom, on je ko moje dijete. Ljudi moji, to se čini mi se i onda mi priča. Ja, on je, i on je sad kod nas, on živi, živi faktički, to je još ćerke, najstariji sin, ona je rastavljena. On niti je odsušćao ni materi, on je definitivno, niti je ostalo kod onine, on ode, on njih obiđa, ali on se vrati ovdje, tu živi mi njega školu, imamo šaljem u školu, da Bog da Bog dao svakome kod djete, ko nama. Kupio sam od vrata sprat, dao njemu. Odbrata izgorio mi, ja sam što sam kupio, izgorio sprat, opet renoviru, eno ga, sad opet kujio. Sad je njemu dol, sve ima, hvala Bogu, ostalo ima kupatilo, ima sobu, ima sve svoje za prvu pomoć, da se ima ja, gdje sam platit. Borba, sve borba, bori se. I čovjek je najbogatiji kad su mu djeca zdrava, pametna, i ništa ti više ne treba u životu, šta će ti, pojedi, popij. Ja sad vičim, šta je više, da nikom, od mene sve dijete prije viče, mama ba, nemojte toliko raditi, iđi kut prođi, a ja moram svake godine zamijeniti tepisturu. Sad sam rekla da izvine tepisture, ma neće više, ali ja sve prije, ma gdje sine, to mi je svega, ma to mi je svega, kože majke, u tebe sve. Moram te još ovo pitati, si u Turskoj se šta pronašla, dobro. Ma svega. Kad si spomenula sturu, tepih ili ne znam. Ma ne moram tepih uprtit pa nosit ku konjuštinu. Daleko, brate. Al, prelijepo je bilo i nikad više. Samo da mi je zdravlja. Radit ću čitavu sezonu da bi se zaradila da odim u Tursku. Eto.
čitavu sezonu jabuke, šive, sve živo, samo da odim. Prelijepo je. Ma prelijepo, prelijepo je, stvarno je prelijepo. Ako Bog da, vidimo se opet. Ako Bog da, nekom drugom prilikom. Puno salama vama posebno. Hvala vam, ste mi živi i zdravi. I vi, ako Bog da. Ako Bog da. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.